Visoke temperature, jako sunce i nesnosna starina, a vredni radnici obavljaju svoj posao. Ovo je slika na jednom od 50-ak gradilišta koliko ih je aktivno tokom letnje sezone u Sremu. Kako zaposleni to izdržavaju? Rasklađivanjima uvek hladne vode, pauza u hladovini, tako da se svede na minimum mogućnost da neko se povredi, ali da dobije sunčanicu. Pored građevinara i putara, zbog visokih temperatura najviše su ugroženi radnici u kuhinjama restorana, u pečenjerama, pekarama i kioscima brze hrane. Njima dodatno otežava to što rade pored peći. Na ovoj vrućini je jako teško raditi, rashlađujemo se vodom, polivamo se, umivamo se i to je to. Nije lako, ali klimatizovani smo, dosta tečnosti, sokovi, voda, manje hrane se jede i eto, izdržavamo. Navikneš na vrućinu i to ti to. Vlada Srbije je još pre 10 godina donela važeću preporuku o radu na visokim temperaturama da se u najtoplijem delu dana izbegne rad na otvorenom ili da se organizuje rad po smenama i češće pauze, kao i da se obezbede dovoljne količine vode i zaklon od sunca za radnike. Međutim, neke delatnosti se oslanjaju samo na propise majke prirode. Poslovi u polju moraju da se obave bez obzira na vrućine, kažu poljoprivrednici. Ja konkretno ponesem ručni frižder, pa sa hladnom vodom. Odem kući da jedem ovako, stvarno je toplo, vrućine su jake, trebalo bi kiša malo. Ako je na polju 30, 32 stepena, ja verujem da je u kabini 50. Dugoročna prognoza kaže da će dnevne temperature u većini dana ovog leta prelaziti 30 i podeok, te apelujemo na poslodavce da poštuju propise o zdravlju na radu. Kazna predviđena za njihovo nepoštovanje za pravna lica iznosi od 800.000 do 2 miliona dinara, za poslodavce preduzetnike od 300 do 500.000, a za odgovorna lica od 10 do 100.000 dinara.